Sad kad se moraš ti... Daj mi jedan. Propustio si, vidite, molim. Jedan samo. Ajde, jedan Mikice. Daj mi jedan. Jedan tata da... Daj mi jedan. Kako su oni u direktnom kontaktu? Da, jedan da daš bati. Ne. Kako ne? Sve ćeš ti pojesti. Sve momče. Ne, daj, ne može. Ajde zajedno, nemoj da se ljutiš, zajedno sa batom. Nemoj da se neće bati. Ajde uzmi mi, evo. Uzmi, ajde. Ustani, nemoj na pod. Neće ti bata, neće ti niko dirati. Ajde, ustani. Dođi. Hajde. Ajde, budi Hajde Boško, nemoj ti uzmati, pusti njega da jede. Tata u dobro. Pusti njega da jede sad. Ne. Dobro, ajde, dobro. To je negdje bio najznačajniji savjet od njega, pored ovih tehničkih savjeta kako da krenem, kako da stanem, šta da se radim, ako se okrenem. Lepo, slatko. Slatko? Ne. No.